njemu finiš kada je priprema za polaganje završnog ispita osmaka u pitanju. Oni su se raspustili, proslavili matursko veče, odmorili koliko je moglo i sada je na redu ona finalna priprema za završni ispit. Recite nam šta se sve pod tim podrazumeva, šta se radi ovih dana, da pomenemo datum održavanja završnog ispita, od koliko sati i te neke detalje, eto, kao informacija. Pa upravo ste, ulazimo u finiš. Osmi razred je završio sa nastavom, uspeh smo definisali, održali i obeležili maturske večeri, mature, u toku je podela svedočanstava, preostaje nam ova nedelja dana do polaganja završnog ispita, 15. je prvi dan kad će se polagati srpski jezik, 16. matematika, 17. kombinovani test, tako da ova nedelja je finiš za sve nas. To je period kad se vrše sve kontrole i pripreme za sam taj dan i čin polaganja završnog ispita da bi protekao u najboljem redu. Naime, sve škole vrše kontrolu baze podataka, uspeha učenika od 6. do 8. razreda, imena, prezimena, datum rođenja, knjižice se kontrolišu, matične knjige, sve se to proverava i šalje se u bazu podataka koju radi okružna upisna komisija i koja je direktno odgovorna sa Republičkoj upisnoj komisiji. Takođe smo mi u obavezi po školama da dostavimo komisije koja će biti na dežurstvu i pregledavanju testova za sva tri dana, kao i imena supervizora. Zbog čega? Kako bi blagovremeno okružna upisna komisija napravila raspored za dežurstvo tokom svih ovih dana i za pregledavanje, kao i komisije za prigovore i žalbe, da ovaj period iskoristimo i popunimo sve te tabele i sve obaveze vezane za kontrolu i sam čin polaganja završnog ispita učinimo krajnje korektnim i da to sve protekne, kao što sam rekao, bez ikakvih problema. Za sad sve to ide u najboljem redu i ako se osvrnemo da i učenici već dolaze danas prvi dan u školi na pripremnu nastavu, svi oni koji su zainteresovani, i ja se iskreno nadam da će sam završni ispit, a i kasnije želje i prigovori, žalbe i upis u srednjim školama proteći u najboljem redu.